tako opekla zvezda danas, a ja u njive ceo dan. Ne vidim na oči, ali zato mene svi vide. I da vam Radaši nešto kaže, ako hoćete da dočekujete da ispraćete, ako hoćete da živite i vi da budete obeleženi, jer samo tako ste bezbedni u saobraćaju. E, poslušajte Radašina i ne brinite ništa.